Joj, brate, vrabac ovde. Ovaj, lep je, brate. Si dobro, buraš. E, živje, ne, seri, brate. Ajde, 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 uoba. Gde ste, ljudi, dobro došli u moj privatni apartman, ovde na spratu. Imamo, znači, sunce odmah tu, svež vazduh, kao što vidite, priroda svuda oko nas. Imamo tamo jednu metu za gađanje, imamo jedan video da snimimo underwater. Znači, underwater, šta će se desiti ako pucamo sa pištoljem na kuglici ispod vode. Ne znam da li je to neko još snimio. Kontam da jeste, brate, ali on... Ja ću isto pucati. Pa da vidimo šta će se desiti, a? Hajde. Vidi ovaj, brate, vrabac ovde. Ovaj, lep je, brate. Si dobro, buras. E, živi, ne, seri, brate. Ajde, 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 uoba. Spasio sam ga, brate. Okej, okay, ajde, begaj. Ajde. Ajde, beži u kurac. Evo, neko ulazi unutra. Ko to ulazi unutra? Neko ulazi unutra. Evo me, kupam se u bazenu na... U privatnom apartmanu ovde u... Na Adi Ciganliji. Da vidimo. Vidiš šta uradio, tu je još kuglica, brate. Prvi put kad puca se jače izađe kuglica iz prostog razloga zato što ispali vazduh i posle kad nategnem ispod vode onda bukvalno ispali vodu. Thank you.